Dame i gospodo, dragi prijatelji, beskrajno vam hvala na ovako veličanstvenom dočeku. Suzana, šta je bre ovo? Gde su svi? Tu su, gospodine predsjedniče, samo ovaj, kako da kažem... Posipaj tu istinu brzinom munje. Ne vide se od zagađenja. Jel ono, predsjednik malo pregovorio? Ćuti, vikar nam govori kad da tapšemo. E, danas je našao da zakasni. A ubog te, da se ja nalazim. Za malo i mene da pokosi. Kakvi slepci. Situacija se pogoršava. Da vidimo šta kaže aplikacija za zagađenost vazduha. Pa majko im... Predvidivo. Poštovani gledaoci, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nije održao danas planirani miting jer je dobio hitan poziv iz inostranstva. Građanima je poručio da ne brinu i da će im uskoro sve objasniti u udarnom terminu na nacionalnoj televiziji. To će, kaže, biti prvi put da se na takav način obraća javnosti. Alo, Cole! Jel me čuješ, druže? Boki, naduo sam se od vazduha. Moramo nešto da preduzmemo. Tebi je baš dosadno u životu, a? A, teraj se u kurac! E, jebem ti ja materijal, znaš? Molim? Ma ne tebi bre, Borise, nego ptici ovoj. Evo, došli smo do nekoliko rešenja za ovu stravičnu krizu. Pa koliko ovo može da reši, Suzana? To si ti. Hvala, predsjedniče. Pobedit ćemo mi i ovo bez brige. Slušam. Za sutrašnji miting u 12 ćemo izgraditi veliki šator iz kojeg ćemo isisati maglu pomoću ovog ogromnog ventilatora koji je dizajnirao Željko. Zar nije genijalno? Otkud ti tu? To ja tebe mogu da pitam. U svakom slučaju, spremni smo za sutrašnji event. Otvaranje spomenika Košavi. Agencija za zaštitu životne sredine trajno je i sistemski rešila problem zagađenja. Na današnjem zasedanju štaba za zagađene situacije usvojena je odluka da je od sada vazduh zagađen samo ako se ne vidi prst pred okom. Idemo uživo na zamenika gradonačelnika. Molim vas lepo, vidite li prst? To se zove istraživačko novinarstvo. Cole, imam ideju. Zovem posle. Ne može da se diše, nije krajnje rešenje, ali hajde da sutra u 12 svi zasadimo po jedno stablo. Valjda će da upali. Suzana, gde su sad svi? Pa ne znam, šefe. Sve smo uradili kako treba. Boga mi, lepo. Promene sistema počinje od nas. Ne možemo stalno da kukamo. Moramo mi da damo doprinos da se stvari menjuju na bolje. Oj, ne smaraj. Smaraču jedan!